Popuštanje epidemioloških mera omogućilo je povratak programima i aktivnostima na koje smo navikli u Centru za kulturu. Ovu nedelju obeležila su dva, otvaranje izložbe Petra Kukića i autorsko veče reditelja Srdana Golubovića. Ovo njega ponovo da operiš. Kamer kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojavi se i krugovi. Se šire. To me je strah. Nekad čovjek učini nešto dobro. To drugim ljudima. Ovo je samo jedan od upečatljivih dijaloga koji se odvijaju u filmovima reditelja Srdana Golubovića, čija su ostvarenja apsolutnih 100, Klopka, Krugovi i posljednja u nizu Otac višestruko nagrađivana na domaćim i međunarodnim festivalima, ali istovremeno nailazila i na podjednako dobar prijem kod publike. Posle dužeg vremena, priliku za druženje sa onima koji prate njegov rad dobio je u Smederevu, gde je u Centru za kulturu organizovano autorsko veče, tokom kojeg su sugrađani mogli bliže da se upoznaju sa stvaranjem, autorskim pečetom i motivima koje obrađuje u svojim filmovima. Kako gleda na povratak publici nakon još uvek aktuelnih ograničenja zbog epidemije, kako na teme i izbore u svojim filmovima, kao i da li priprema nešto novo, Srdan Golubović je govorio za televiziju u Smederevo. Evo vas u Smederevu i kažete niste prvi put ovde, pretpostavljam da smederevska publika zna da ste bili ovde kada su bile premijere vaših filmova. Kakav je osjećaj sada kada ponovo možete na neki način da se vratite publici, a imajući u vidu sve ono što se dešava kada je reč o epidemiji? Pa, drago mi je što sam gost ovde u Smederevu i dolazio sam, sad smo baš pričali, ne mogu setim, najmanje dva puta na premijere i zaista ovaj prostor je sjajan i velik i važan i jako mi je drago da ponovo kreću, neke manifestacije se dešavaju i da kulturni događaji ponovo postaju aktualni. Pa jeste, svi smo malo željni da sada ponovo razgovaramo sa publikom, da komuniciramo, da malo radimo ono što u stvari jeste smisao svega ovoga, da promovišemo i umetnost i svoje dela i umetnost uopšte. Tako da eto, drago mi je i nadam se da ćemo polako iz ovoga da izađemo i da će biti ovo leto i jesen, da će biti puna zanimljivih kulturnih dešavanja. Kada je reč o vašim filmovima, čini se, bar iz ugla mnogih i publike, da nema potrebe mnogo ih promovisati. Uvek imaju dobar prijem kod publike. Sad, da li je presudno to što na neki način uvek obrađujete neku moralnu dilemu, nešto sa čime se bori praktično svaki pojedinac u našem društvu i kako vi komentarišete taj dobar prijem kod publike? Pa ja se trudim da se bavim temama koje su nekako naša stvarnost, koje nas okružuju i da u te svoje filmove i situacije stavljam obične ljude koji se bore za neku svoju, kako da kažem, egzistenciju i neki moralni i suštinski opstanak. Tako da mislim da je tu razlog što se ljudi mogu da se poistovete sa junacima mojih filmova i onda tu nastane ta neka veza i bavim se nekim, kako da kažem, emocionalnim lomovima i nekim, u stvari, situacijama u čoveku, izborima, nekim važnim i velikim. Tako da mislim da je tu postoji neki stepen poistovećivanja i zato mi se čini da publika dobro reaguje. Ja nemam tu široku publiku, ali ono što sam jako, zbog čega sam jako srećan, ali mislim da imam jednu stabilnu publiku, jednu publiku koja prati moje filmove i koja čeka svaki novi film. E pa to je upravo moje sledeće pitanje. Niste reditelj koji, hajde da se žargonski izrazim, baš onako kolokvijalno štancuje filmove, prosto čini se da vrlo pažljivo birate određene teme. Imate li na umu nešto novo? Da li se u ovom periodu koji je iza nas, a posle Oca, pojavilo nešto što vas je zaintrigiralo i o čemu biste eventualno, čime biste volili da se bavite, pa u krajnjoj liniji i kroz film? Pa ima.
sad sam počeo da pišem neki novi scenariju, ali to je polako, tako u povoju. Jeste, ja pravim prevelike pauze, veće nego što bi trebalo. Dugo tražim priču, pa onda dugo na tome radim. A inače, za sve nas sa ovih prostora, ne samo iz Srbije, nego generalno sa Balkana, uvek taj proces traženja para puno traje. Jer novac koji dobijamo od svoje države nije dovoljan, nego mora da se ide na koprodukciju. To je neki proces koji traje godinu do dve, nekad i malo više. Tako da, eto, pravljenje filma je dosta komplikovan i skup posao. Tako da ponekad to traje zaista dosta više nego što bi ljudi hteli. Ali dobro, mislim, sad sam počeo da radim i nadam se da ću uskoro da uđem u stvari u pripreme i traženje novca. Ali možda jeste skupo, ipak ako gledamo sa one autorske strane, isplati se, vaši filmovi su u dobroj meri nagrađivani na međunarodnim festivalima, to je, pretpostavljam, neki podstrek da ne odustanete upravo, ajde da kažemo, od onog obrasca kojim se vodite prilikom autorskog stvaranja. Pa jeste, moji filmovi se dosta prikazuju na festivalima i u distribuciji, Otac je sad u 30-ak zemalja u bioskopskoj distribuciji. I to je velika stvar. Mislim da je to velika stvar pre svega za mene kao reditelja, ali velika stvar za kulturu jedne zemlje. I mislim da ono što je važno, kultura i umetnost zaista promovišu zemlju i kulturu jedne zemlje na najbolji mogući način. I mislim da je strašno važno kada neki naš slikar, kad ima izložbe po svetu, kada muzičari gostuju u najvećim svetskim muzičkim centrima, kada filmovi naši osvajaju nagrade i putuju po svetu, mislim da je to najbolji način promovisanja naše kulture. Kažem, Filmski centar Srbije zadnjih 5-6 godina ima veoma dobar budžet i evo, uspesi se vide. Prošle godine, znači, je Otac bio na Berlinalu, u Veneciji je film Oaza dobio nagradu i sada je to već jedan kontinuitet, čini mi se, prisustva srpskog filma na najvećim festivalima svetskim. Kada radite svoje filmove, čini se da nekako uvek dobro pronađete i one koji će tumačiti likove u vašim filmovima. Uvek je ta glumačka podela, čini se, odmerena i pogađa pravu metu. Pa dobro, to je jedan od najvažnijih poslova reditelja, da kažem, ima tih nekih teorija da je podela uloga u stvari pola režije. I mislim, u velikoj meri je to tačno. Kod mene, u mojim filmovima, to posebno značajno zato što ja najčešće imam filmove koji se baziraju isključivo na jednom junaku. Praktično imamo jednog junaka od prvog do poslednjeg kadra i praktično junaka koji celu priču i dramsko zbivanje nosi na svojim plećima. Tako da ja posebno zbog toga puno obraćam pažnju na to, ali to je proces rada. Ja nikad nisam izabrao glavnog glumca bez castinga, audicije i uvek sa puno različitih glumaca radim, probam, gledam u stvari da li odgovaraju tom liku i tek onda u stvari donosim odluku. I kojem vašem junaku bi sada bilo ili filmu najbliže ovo vreme koje danas živimo? Možete li da, i koja je to moralna dilema s kojom se sad svi suočavamo, možemo li da pravimo kompromise ili da idemo onako emocijama kao likovi koje tumače? Pa ne znam, mislim da su, ono što mi je drago, mislim da su svi filmovi aktuelni. Nije mi drago zato što oni ne govore o nekoj sjajnoj stvarnosti u kojoj živimo, ali čini mi se da čak i Apsolutnih stoje sada aktuelan, iako je nastao pre 20 godina. Tako da Klopka je, nažalost, isto aktuelna. Eto, možda je Klopka, nažalost, najviše aktuelna, ali šta znam, mislim, naša stvarnost je takva kakva je i ne mogu da kažem ni da je bolja ni da je gore od onoga kakva je bila, nekako je stalno ista, ali, kaže, stalno to govorim, biti umetnik u Srbiji je dosta dobro, jer zaista mi imamo, okružuje nas jako puno tema. Zamisli da sam reditelj ili da se nekom umetnošću bavim u Švajcarskoj, gde nema ovakvih burnih dešavanja društvenih, političkih, ljudskih i tako dalje. Tako da, za umetnika živeti u jednoj zemlji koja ima određene probleme je
nešto što je dobro. Produktivno, evo samo za kraj, ipak, hajde da kažemo, ne ostaje bez odjeka ni taj običan život malog čoveka kojim se bavite. Možda najbolji primjer je upravo ovaj vaš posljednji film Otac, koji je dosta privukao pažnje na lika po kojem ste vi radili taj film, i nekako se čini da se tu i ta administracija i sve ono sa čime se mi suočavamo kao obični građani malo pomerila, pa zainteresovala da vidi šta se dešava. Pa ja se nadam. Ja sam imao veliki strah da film, da se ne dogodi da film njemu odmogne i da mu u stvari oteža situaciju koja je već teška. Ja nisam hteo da sudim i da govorim o tome šta se tu desilo i zašto se desilo i kako se desilo, jer to nije, mislim, moj posao i nije mi bila ni ideja da ovim filmom donosim neki svoj stav o celom tom sistemu, samo da ukažem na određene probleme. Meni je drago što je njegova situacija Đorđa Joksimovića bolja nego što je bila i što je nekako sada skoro pa izvesno da će onda dobije decu nazad, mada je to već 6 godina, to je period ogroman, i mislim da je film na neki način mu pomogao da da ga ljudi malo ozbiljnije shvate i da u stvari pokušaju da mu pomogu. Tako da nadam se pozitivnom rešenju njegovog slučaja. I publika i autor očekuju da će ostatak godine pružiti više mogućnosti za ovakve i slične susrete, a filmofili i poštovalci rada reditelja Srdana Golubovića nadaju se njegovom skorom povratku u Smederevo povodom premijere sledećeg ostvarenja koje željno iščekuju. U galeriji Centra za kulturu otvorena je izložba fotografija pod nazivom Prvi ciklus završen, autora našeg sugrađanina Pavla Kukića. Pavle Kukić je rođen u Smederevu 1985. godine u jednoj umetničkoj familiji raznih sfera umetnosti, od slikarstva, muzike, pa sve do plesa i tako dalje. Tako da ni sam nije mogao mnogo da odudara, a najviše se pronašao u slikarstvu, iako su ga od početka zanimali i drugi vidovi umetnosti, ali pre svega ostalog film, pa tu dolazimo i do fotografije sa kojom je od malena imao susreta, kako razmontiravši predivan Kodakov aparat, tako i samo malo kasnije napravivši svoje prve slike sa analognim fotoaparatom. Smederevska publika imaće priliku da ovo izložbu pogleda do 1. juna ove godine. Sada pozivam autora Pavla Kukića da nešto više kaže o ovoj izložbi i da zvanično otvori. Hvala Milane na divnom uvodu. Pre svega bih želeo da se zahvalim Centru za kulturu na organizovanju ove izložbe. A još više, pre svega bih htela da se zahvalim svima vama koji ste došli i izdvojili vreme koje je danas dragocenije nego ikada što je bilo. Neću mnogo da dužim, samo bih htela nešto da kažem o samom nazivu izložbe, Kraj jednog ciklusa, šta tačno znači. Pod tim ciklusom podrazumevam sve što sam radio do sada, ne samo vezano za fotografiju, nego za sve ostalo, za slikarstvo, za glumu, za razne snimanje i tako dalje, znači, apsolutno sve u životu. Sad se taj ciklus zatvorio, završio, i u jednom trenutku sam ga gurnuo sa strane i pustio da sve slegne, ta pršina koja se digla, jer mi je, pošto me razne sfere umetnosti zanimaju, odnosno interesuju, pustio sam da slegne i da vidim šta to tačno mene interesuje, šta to tačno tražim od umetnosti, od slikarstva i tako dalje. I prošlo neko vreme, tako da sve ovo sad ovde što je izloženo, prilike neki odabir onoga što mislim da je interesantno, što bi mogo možda probudi neke osjećanja, ne samo kod vas, nego i buduće. E sad, dobro što sam spomenuo te osjećanje, jer to je ono što sam shvatio na kraju, ne, nisam sad shvatio, nisam imao više godina kako sam to shvatio, da bilo šta što radim u životu, da bi bilo dobro, da bi ispalo dobro, mora da se radi sa osjećanjima, da dolazi od srca, što je sad prikaz svega ovo ovde, tako da svaka od ovih fotografija
izražava na neki način neko moje osjećanje u tom trenutku koje sam imao. I to otprilike to što se tiče tog naziva, sad taj ciklus je završen, a ono buduće što ću da radim, ne znam ni sam šta će biti, znam samo da otprilike znam u kom pravcu želim da idem. Ne mogu da kažem sad da baš ubijem pojam moju izložbu, da ove fotografije više nisu ja, one jesu deo mene, ali sam, i uvek će biti deo mene, ali iz njih sam izvukao ono ka čemu ću da težim dalje, a to je nešto sasvim drugo nego što ćete ovdje vidjeti na ovoj izložbi. Hvala vam još jednom. I proglašavam izložbu otvorenom. Hvala. Izložbu fotografija ovog svestranog umetnika možete posetiti do 1. juna.